samo je prošla i unutra je ušla. Bilo nešto ljuta, šta se desilo sve? Nije, pa možda ne želi da se zna njenu ozadu. Ipak su to starije zvezde. A šta ti misliš, Anđele Đurišić? Pošto ulaziš i ti, kakvim će ti biti relacijom? Šta mislim, pa ništa, bila je ljubavnica kao što sam i ja. Stvarno, ti si bila ljubavnica. Nemam ništa, neko loše mišljenje. Ba, baš mi je ono prirodno lepa devojka. Super, da. Super. Čekaj, ti si odakle, predstavi nam, si mi odredzina. Iz Makedonije sam ja, Monika Stanojkova. A i pre godine? 23. Čime se baviš? Ja sam sad završila ekonomski fakultet, ali trenutno se ne bavim ništa, snimam za socijalne mreže i prodajem moju obliku, moju brand odeće. A kažeš, bila si ljubavnica, je se taj brak raspao zbog tebe ili? Pa još uvek sam. Nije se raspao, vidjet ćemo sad kad... Čekaj, ti ćeš sada priznaš neke stvari koje možda ni njegova žena ne zna. Pa, vidjet ćemo, saznaće sad kad uđem u elitu, mislim da će sad da... A da li njegova supruga zna za tebe? Pa ne, mislim, zna da ima, ali ne zna ko sam ja, valjda će sad da sazna. A šta ćeš, koliko on uđe u reality? Pa ne znam, to se i najviše plašim, ali mislim da će da ga pozovem, to definitivno, jer sam to rekla još u castingu. Jesi prirodna? Vidimo da si obdarena, nadarena. Pa, prilično jesam. Nisam sva plastična, ali... Nisi stavljala silikone? Imam neke silikone sad. A pa dobro. Postoji šansa da možda ti njega unutra zameniš nekim drugim? Videla si ode frajere razne. Ja ne bih voljela, ali ništa se ne zna. Tamo ulaziš u one kanđe, ne znam šta će da bude. Zašto si odlučila da budeš druga? Zašto ne tražiš nekog slobodnog muškarca? Pa ja volim to zabranjeno voće, to mi je baš ono to. Kao Anđela isto. Isto kao Anđela, vidiš kako ona se krije. Možda ću ja da se krijem tako kad dođem sljedeći put da mene usnimaju. Šta je Anđela radila tamo na Sistematskom? Kako? Šta je Anđela radila sad tamo? Ne znam, zaista ne znam. Ja sam bila na polju, samo sam vidjela kad prolazi. Htjela sam da joj se javim jer baš joj gotivim, ali... Zatvorili se unutra i... Da, pa zakačali. Mislim da ne želi da se zna da ulazi baš sad. Dobro, super. Hvala ti puno. Hvala i vama. Da te potkamo.